Takođe, ono što čovek takođe uništa u velikim količinama jesu zalihe koje ne mogu da se regenerišu, a to su zalihe vezane za naftu. Znači, ispod zemlje postoje naslage uglja i nafte. Nafta je gorivo koje se masovno koristi i masovno troši. Maltene, sve ovo što koristimo danas napravljeno od nafte, znači tastatura na kompjuteru, svi ovi plastični delovi se prave od nafte, veštački materijali se prave takođe od nafte. Gorivo koje koristimo za automobile takođe se pravi od nafte. Sve se pokreće na naftu. I sada se čovek navikava da živi sa naftom i da koristi naftu. I kao da koristi čekove bez pokrića. On se navikava, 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 navikava. Međutim, zalihe nafte se troše i nestaju. Naftne kompanije kažu da je sada istrošeno, da se negde bližimo polovini rezervi koje su istrošene. Znači, istrošeno je negde do polovine rezervi. Međutim, situacija nije taka, to možemo na terenu da vidimo. Zato što znamo da kada se potroši polovina rezerva nafte, polovina, ova druga polovina će biti mnogo teža za eksploataciju i to ćemo videti po tome što će cena nafte rapidno da skače. Pogledajte vi kolika je bila cena nafte na početku ove godine. Bila je 30 dolara. Pa je onda skočila do 60 pa na 70. I sada su tendencije, ne znam tačno koliko je danas cena, ali očekuje se da će do kraja godine cena nafte, barela nafte, koštati 100 dolara. Možda i više. Danas je cena negde oko 70 dolara, 68 ili možda i više, ne znam tačno. Ali skočila je više nego duplo. Naravno, oni će da daju razne objašnjenja zašto je to tako. Ali zalihe nafte se iscrpljuju, a mi smo navikli da živimo na nafti. I od nafte.